Ćao ljudi, ja sam Una, ovo je Adam i dobrodošli u naš kviz. I to je to. To je to. Pa reci da šta znate, kako se dobro poznajemo i dobro poznajemo showbiz. Ajde, ajde. Ko ima više saobraćajnih prekršaja? Ja. Ja! Oni ne voze. Vozim, oni se misle da ne vozim, ja zapravo vozim. Ja vozim od 17. godine, a ne vozim u BG-u, to je druga stvar. To se ne računa, bukva. Evo, prekjuče su nam pisali kaznu. Passenger princess, da. Jadam. Prekoračile malu brzinu. E, radar izgleda isto kao ova kamera, da znate. Bukvalno, još ona kao, izvinite što sam zgrešila. A ne, stoji ne, radar, šta si zgrešila? Znači, nisi sigurno... Sjeti, kad me god uhodi policija, ja ovako izvijem kao najgluplji debil. Ovako, jao, a šta sam joj sad uradila? I onda su oni sažale, onako. Oprostite. Ko je najduhovitija osoba na mrežama? Ja, bukvalno. Kod nas. Šta se ti još pitaš? Kod nas... Ne znam, šta sam se ja javio kad ne znam ko je. Ko je? Pa ja, Una. Bravo. Pa Una, da. De, ima periode, imaš periode. Kad sam u periodu. Da, sad je period. Slobodan period, duhoviti period, što se kaže. Istina. A kad je zauzeta, tada uopšte nije duhovno. Je, tako tad je. Tad nema. Nije, tad ne znaš kako. To je fora što niko ne zna zašto je nema. To je to. Je, istina je to. Ko je najiritantnija osoba na mrežama? Hoćeš ti? A šta si ti sad... Adam. Ovo, za malo se nije onesvestila kad je ovo rekla, bukvalno. A meni, ti si najslađi, ti si najbolji, ti si... Adam, najdosadniji, za srce me juvela sada. Nije najdosadniji, najiritantniji. A, dobro, to znam. To je velika razlika. Juče mi je rekla, ničije videe ne gledam, sem svoje, stari i tvoje. Dobro, to je istina, je istina. Slagala, bre, slagala. A ne znam ko mi je najiritantniji, pa... Joj, pa ima neko, par njih što, ovi što drže live-ove i to malo znaju da smaraju. Pa svi su mi iritantni. Gde je rođen Fox? U bolnici, mislim. Ne mi kapiram. Je li to kao pitanje ili... To je najbolja fora koju sam danas čula. Ovo je jako loša bila fora, ali kao da se smijem makar da nešto se... Grad kao koji je? Neko je slovo. Pa, mogu da lupim, baš nemam blag. Smederevo. Sombor. Soko Banja. Srbobran, to grad. Ne znam gde ću, ne znam gde sam lupio dva. Gde ću, otko znam. U kom gradu je rođen? Srbija. Ne, kako su teška pitanja. Nemam blage, ne. Ja nisam učio za ovaj test ovoliko. Srbija Mitrovica. Kako se zove sada već bivši muž Dragane Mirković? Jo, ja znam da je bivši, ja ne znam kako se zove. Ja ne znam ni da je bivši, brate. Ja znam, ali ne znam kako se zove. Nula, znači, test iz showbiza, nula bodova. Nismo pali te, znači u minus. Nemam pojma. Kako se zove prvi Unin dečko? Prvi? Prvi, pa na koji drugi? A prvi za javnost ili prvi? Ne, pa to mi je i prvi za nejavnost. A, stvarno? Pa prva prava veza, da. Sergej, pa. Sergej Pajić. To je bilo prosto. Pa pre toga ne mogu da računamo, brate. Nisam ih baš računala. O, pa dobro. To je prva ozbiljna veza. Ovo pre je bilo 2 meseca maks. Koji je Unin neostvareni cilj? Pa može jedan od, na primjer da samo otputuješ, to si mi skoro rekla pre neki dan. Dobro, to mi je ništa, to mogu sutra da uradim, ali šta mi je kao neostvarana želja? Ne znam što. Adame! Adame! Šta ti je neostvarana želja? Da glumim u horror filmu. A, dobro, da. I ali da glumim negativca. Da, ona će da glumi ono što se izlomi. Da glumim generalno u filmu, ali kao u horror filmu negativca, to mi je baš. Jesi ti ja glumim u filmu? Onda mogu da umrem, bukvalno lagano. To mi je kao, to mi je životna želja. Da. Koga najviše ogovarate? A ne smijem ja da kažem. Ne smijem. Koga najviše ogovaram? Bivše ljubavi. To je iskreno. Boga mi više ogovaramo... Pomalo ovako. Sadašnje. Pa dobro, i sadašnje i bivše ljubavi, tako da... Tu smo se složili napokon. A šta, šta mi pričamo drugo? A dobro, malo da. Malo. Malo ga slomimo. Koga je Una više volela, Sergija ili Luksa?
podjednako. Mrtva trka. Šalim se, pa ne znam. Ne mogu da se setim nekako. Ja kad uđem u novu vezu, ja ovu prethodnu zaboravim, kao da se nije desila. To znači da si ušla u novu vezu. Ofu, jesi si da. To? Kako se... To znači to. Pa i malo pre si rekla, ogovaramo ove sadašnje... Šalim se, ušla sam u vezu sa Adamom. Ali jedna jako čudna veza. To niko ne zna, to niko ne zna. To je jedna diskutabilna veza. Odjela nas je. Da. Kako smo vam par? Šta je bilo pitanje? Aha, koga se više... Pa nemam pojma, mislim, u tom trenutku sam tog najviše volela. Sad, ne mogu ja to baš da merim. A da mi što ti kažeš? Slažem se sa njenim odgovorom. Pa ne, politički korektan lik. Možeš ti da porediš tipa tako kao koga? Možeš? A dobro, ja sam samo dvoje njih. Neko vreme. Da, možda kad mi prođe neko vreme da prođe i od ove prošle veze, pa onda da vratim film. Da. Onda bi ti možda mogli odgovoriti. Ovako sad nemam blage. Ko je Unin celebrity crush? Unin celebrity crush? Neymar je moj, može tako? Kakav Neymar? No, on nije crnac otpada. Tebi je crnac onaj poslednji što si... Mislava, ali ne znam kako zove. Ali on nije celebrity crush, on je neki tiktoker. Maloletni. Nije maloletan, opet ovo, sjećite ovo. Znači, Una je svaka druga rečenica mora se seče. Mi ko kuća, znači. Ja poslije moramo spisak šta da se isseče iz ovoga. Ubiće. Celebrity crush tvoj. Ja ne znam. Jel naš ili... Naš nemam sad, kako ću to? Stanite da razmislim, kao mala sam se ložila na nekog lika, ali ne znam kako se zove, ali peva neku pesmu. Ja ne znam ni se, ja ne znam meni koji je celebrity crush. Povredi me još samo jednom. Ko je to? Milan Stanković. Povredi me još samo jednom. Nije moj tip uopšte, ne znam ni ko je, samo znam da kao mala on je meni bio baš sa. E, on. Ja kad sam bio mali Milica Pavlović. U meni je ona i sad. To je moj celebrity crush. Meni i njoj Milica Pavlović. Uf, da. Čekaj, nije znam. Ajde. Ovo je bio naš IDJ quiz, a mi se vidimo u nekoj sljedećoj emisiji. Vi ne zaboravite da bacite like, share i subscribe. Ćao! Maši.